Dok on izlami, ja. Neću, ne volim. Ajde, probaj, evo je otac. Ej, jo. Aj, evo. Jebote, ne! Bože, može da upadne, da se skriši. Jesi mala, to vidi. Pa nisi ideš kućni. Nisam, evo. Što ide? Dođemo i mi. Ej! Ićemo i mi, Božo, sad, čuješ? Ićemo i mi sa Ivan Gorba. Ej, jedan ga, jo. Ajde. Zaboravim novčanik, treći. Uđe li ko? Ide. Ne mogu dat do gola, bre. Da! Dobro. Gdje je jednu po zemlji? Aj ti kiperu. Jebem ti. O, jebote! Rašti se. Jeboti se. Bravo, ajde. Bravo, Dragane, ajmo! Skroz! Budi bogaca. Šta ću jevi, ja kad me Bog pogledao kad sam se rađao. Imam i pamet. Imam. Ne trebam više da testam, mogu biti zemlje. Jesi ličao šta se? Naša! Šta kao? Kako ona zna da sam ne... Nemo... Ne puši, ne puši. Ko onaj sinu što je dao. Ja. Ona je malo bila zavučena u Ne popam nikad. Ovo je zadi, ovo je golčita. Ništa ono, nikad. Ajde sine, valjaš nešto potreb danas. Ajde. I on je nikad. Ajde načina pila. Malo je dalje. Ako Ronaldo se vraća u Riku. Ma jaba, stane nekak isto. Mislim, danas i sutra da presta mogu tovar. Zabije kolo. A gdje baš čovjek u Da ćeš ako Ronaldo šutati i valjalo. traktorom? Treba čestitati. Može. Ma jaba malo samo očisti i to je to. Dobro. Može. Ja, kroz noge ćeš provući. Buga! Ne, moment, kao krv. Evo te, krug. Kako ne? Evo pekar vas, ovo. Blokiraš lovka. Daj, go! Jebem! Šta je ček danas promašio to? Ej, ja djebam. Mogu vam malo da dam ovo.